духовное искушение. Отче архимандрите, замолил бих вас да кажете несколько речи о вашем духовном животу, о искушениях, коя с вас нападала, о томе како сте их превладавали. Kada sam kao iskušenik došao u manastir Miljkovo, dali su mi brojancu i naučili me kako da se molim. I kako su mi pokazali, ja sam tako i radio. Potpuno sam se prepustio Isusovoj molitvi. Mislio sam, imam još samo 5 godina života, hajde da ih ne potrošim uludo, hajde da nađem svoj put do Boga. I za kratko vreme, baš radi te moje potpune predanosti, volji Božjoj i iskrene čežnje za Bogom, obasjala me božanska blagodat koja je u mojoj duši stvorila neku neopisivu radost i mir. Slušam srce i unutra čujem. Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj me grešnog. Amin. Pokušavam da se setim nekih stvari i događaja iz prošlosti, ali ne mogu. Sve misli počivaju u nekom neopisivom miru, a u čitavom mome biću vlada neka neopisiva radost i čežnja za Bogom. To je stanje anđela i svetih, stanje u potpunoj blagodati. Samo oni koji su dobili besplatnu blagodat mogu da razumeju stanje anđela i svetih koji su rukovođeni Duhom Svetim. Mislio sam da svi monasi, sveštenici i episkopi imaju besplatnu blagodat. Kad ono čoveče, toliko godina do sada sam proveo sa kaluđerima i sveštenicima, a sreo sam samo jednog kaluđera na kojem se primećivala besplatna blagodat, samo jednog kaluđera. Kod mirskih ljudi koji žive sa porodicama, sreo sam mnogo više pojedinaca na kojima počiva besplatna blagodat. Dolazio je ovde kod mene jedan čovjek iz Banja Luke koji živi u svetu i upražnjava Isusovu molitvu. On ima jednog svog školskog druga koji je porodičan čovjek, ima decu zaposleni. Taj njegov prijatelj nije bio baš posebno pobožan, ali je bio dobričina, dobra duša. Jednog dana oni tako pričaju i ovaj predloži: što se ti ne bi bavio Isusovom molitvom? Prijatelj ga začudljeno pogleda i odgovori: bih, ali ne znam kako. Ja ću te naučiti. I ovaj ga pouči i dade mu brojance. Za kratko vreme taj je njegov drug zadobio besplatnu blagodat i preobrazio svoju ličnost i porucu. A ovaj toliko vremena upražnjavao Isusovu molitvu, pa ništa. Posle nekog vremena taj čovjek dođe ovde kod mene i priča mi: ne znam, oče, neka me radost obasjala i neopisiv mir. Stalno čujem u srcu: Gospode Isuse Hriste, Sine Božije, pomiluj me grešnoga. Znam kakav sam bio, šta sam sve mislio, sada više ništa od toga nema u mojoj glavi. Imao sam grešne misli prema ženskom svetu. Znao se naljutiti i za najmanju sitnicu, a sada, ne znam, ne mogu da se naljutim. Ne mogu ni da pomislim ono što nije dobro i kada hoću ne mogu. Ne znam šta se to desilo sa mnom. Samo se radujem u čitavom mome biću, vlada neka neopisiva radost i mir. Dobio si besplatnu blagodat, kaže mu, i imat ćeš je sve dotle dok misao svoju ne vežeš za neku osvetsku brigu. A ako to učiniš,
Najpre više nećeš čuti molitvu u srcu, a posle ćeš postepeno izgubiti mir i radost iz duše. Tada će opet da te muče teške misli ovoga sveta kojim vladaju demonske sile. Ako hoćeš da sačuvaš tu besplatnu blagodat, treba da se stalno moliš Bogu da bi molitvom odbio teške i turobne misli od svoga uma i tako sačuvao taj mir i radost koje sada osjećaš. Kada sam bio postavljen za starešinu u manastiru Pokajnicu, teško sam primio tu dužnost. Bojao sam se opasnosti i iskušenja koje su mi spremali stanovnici oko manastira. Tada mi se javio sam Gospod u snu i opomenuo me. Ja sam se odjednom našao pred njim. Gledam, Gospod na sebi ima epitrahelj, omofor preko ramena i preko omofora još jedan epitrahelj. Ja stojim pred njim i on kaže: zašto vojuješ kad nemaš poslušnosti? Gde god si bio postavljen za starešinu, dosadio si molbama da te razreše. To ne smiješ više činiti. Znaj da svako zadato poslušanje treba da se obavi sa puno ljubavi, revnosno i predano, ne obraćajući pažnju na zavist i zlobu koja kruži i napada. Onda me 3 puta prekrstio od glave do pete, uzeo epitrahilj i stavio ga na mene. To je krst koji mora da nosiš. Uvijek mi je bila teška starešnička dužnost, jer sam morao da svoje misle vežem za brige o materijalnim stvarima, o brati ljudima. Tu sam uvijek gubio onu besplatnu blagodat koju sam zadobio kao iskušenik. To je stvaralo nove probleme u mome duhovnom životu i narušavalo moje telesno zdravlje. Pluća su mi ozdravila, ali se pojavila nova bolest. Živci su mi popustili. Mnogo mi je trebalo vremena dok se nisam izvježbao da se opustim. Lekari su mi davali antidepresivne lekove, ali oni nisu ništa pomagali. Savjetovali su mi da se opustim, da budem sam sebe lekar. I Gospod je pogledao na moju nevolju, poslao mi svoju silu i ja sam uspevao sve više da se opuštam. Ali i danas, kada previše dozvolim materijalnim i drugim životnim brigama da vladaju, teško dolazim do opuštenosti, do potpune predanosti volji Božjoj, i tu nastaje izvor mojih problema sa živcima, izvor moje napetosti i nervoze. Da nisam kao iskušenik zadobio besplatnu blagodat, starešinska dužnost mi ne bi bila toliko teška. Kada me okuju ovo svetski problemi, gubi mir, nervoza i nemir se useljuju u mene. Postajem napet i nervozan. Jednom sam molio vladiku da me pošalje na parohiju. Mislio sam, možda će mi tamo biti lakše, možda ću tamo naći svoj mir. I vladika mi dade parohiju Vlaški Dol, ali pošalji ti gdje god hoćeš živčanog bolesnika, nigdje mu neće biti dobro. Tamo na parohiji mi je bilo još gore. Imam previše osjetljivu prirodu i mnogo su me pogađale nevolje i problemi parohijana, kao i gresi njihovi. Za kratko vrijeme moje stanje se još više pogoršalo, srce je počelo da mi lupa kao u zeca. Celu noć i cijeli dan nisam mogao da se opustim, te sam odlučio da odem u manastir, da ne umrem na parohiji. Došao sam u vitovnicu, tu me jedan moj učenik ispovedio i dao mi keliju da se odmorim.
kad sam se probudio, osluškujem da li srce još radi onako ubrzano. Ništa ne čujem, hvala Bogu, smirilo se. Onda u umu začujem reći, tako treba da se opuštaš. Ne uzmaj previše na sebe brige ovoga sveta, već čuvaj svoj mir i živi sa Bogom. Neka ide kako ide. Protojerej Vjačeslav Tulupov. Iskušenja pred pričešće. Čitalac je verovatno imao prilike da čuje od malograđana izjave kao što su: verujem u Boga, ali popovima ne verujem. Kod kuće se molim, ali u crkvu ne idem, jer su svi sveštenici varalice. Svi oni u hramu grešniji su od mene, šta ću ja tamo? A bogoborni ateisti govore još određenije. Jedna parohijanka našeg hrama, mlada mama, ispričala mi je da njenom sinčiću, četvorogodišnjem švrći, njegov deda stalno uliva u glavu istu misao koja je, po njegovom uverenju, prožeta životnom istinom. Upamti, tvoj glavni neprijatelj je pop. Mama se savjetovala sa mnom o tome kako treba pričešćivati mališana. Zašto je u svetu tako mnogo klevetanja predstavnika sveštenstva? Lažne optužbe sveštenoslužitelja i podozrenje da vode grešan život, omiljeno je oružje palih duhova. Oni ga koriste u borbi sa onima koji se pripremaju da pristupe svetoj čaši. Ako pred pričešće demoni ne mogu da pokolebaju čoveku veru u istinitost Hristovih tajni, onda počinju da ga iskušavaju u pogledu ličnosti onih koji vrše svešteno dejstvo. U egipatskoj pustinji jednom očelniku je dolazio prezviter i za njega vršio evharistiju. Neki posetilac tog pustinjaka pričao mu je o grehovnom životu sveštenika, čime ga je sablaznio. Posle nekog vremena, kada je prezviter došao očelniku, ovaj mu čak nije ni otvorio vrata. Sveštenik je otišao, a starac je čuo glas od Boga: preuzeše ljudi sud moj. Posle toga očelnik imao viđenje. Video je zlatni kladenac sa neobično dobrom vodom. Vlasnik tog kladenca bio je neki gubavac koji je zahvatao vodu i ulivao je u zlatnu posudu. Očelnika neočekivano počela da muči nesnosna žeđ, ali gnušajući se gubavca nije hteo da uzme vodu od njega. Opet se čuo glas: zašto ti ne piješ tu vodu? Šta je tebi do toga ko je zahvata? On samo zahvata i uliva u posudu. Došavši sebi, očelnik je shvatio smisao viđenja i pokajao se zbog svog postupka. Pozvao je prezitera i zamolio ga da kao i ranije služi liturgiju za njega. Ko vrši tajnu svetog pričešća? Oni koji pristupaju svetim darovima ne treba naivno da misle da se ta velika tajna vrši blagodareći ličnim vrlinama sveštenoslužitelja. Nju vrši sva crkva na čelu sa Hristom. A sveštenik, bio grešnik ili svet, samo je čestica, deli crkve i bez nje ili van nje ne može da svešteno dejstvuje. Prepodobni Makarij Aleksandrijski ispričao je da za vreme liturgije video anđela gospodnjeg kako svešteniku pomaže da vrši tajnu i kako svojim rukom zajedno sa sveštenikovom rukom razdaje hrišćanima svete darove. Tajanstveno pretvaranje hleba i vina u Hristovo telo i krv događa se po molitvama ne samo sveštenoslužitelja, nego i svih učesnika u bogosluženju. Jednom je slepi Julijan, podvižnik palestinske obitelji prepodobnog Teodosija Velikog, posumnjao u pravoslavnost jerusalimskog arhijepiskopa Makarija, a kasnije i više počeo da podozreva da su i braća koja su služila u manastiru puna grehova. Postepeno je smetenost obuzela njegovu dušu toliko jako da je bio prinuđen da se obrati za pomoć Avi Simeonu Stolpniku 596. godine. Ovaj veliki svetitelj je kao dete od 6 godina otišao u pustinju i tamo u neprestanim podvizima proveo oko 70 godina. Saznavši za Julijanovo iskušenje, prepodobni Simeon mu je rekao: ne udaljavaj se, niti pomišljaj da se udaljavaš od svete crkve. Po blagodati Gospoda našeg Isusa Hrista, u njoj nema ničeg grđevog. Osim toga, znaj, brate,
da je u našoj obitelji starac po imenu Patrikije. Taj starac za vreme bogosluženja stoji udaljen od svetog mesta iza svih blizu zapadnog zida hrama. I kad neko sveštenoslužitelja pogreši, on tada dostojno savršava svetu molitvu i ona biva primljena kao sveta žrtva. U 19. veku pravednica Evdokija dobila od Boga divna otkrivenja o sudbini njoj savremenog sveta. Posebno pravednici je bilo saopšteno da je vrlo malo sveštenika dostojno svoga čina. Ipak, makoliko bili nedostojni svog velikog prizvanja, tajna svetog pričešća koju vrše ostaje tajna, jer umjesto nedostojnih sveštenoslužitelja nju vrše anđeli Gospodnji. U crkvi je svakda bilo grešnika, ali sijali su i veliki pravednici. U njoj su se svakda nalazili duhovno hladni ljudi, ali ona stalno imala i plamene molitvenike. Govoreći o iskušenjima pred pričešće, treba uzeti u obzir i činjenicu da prilikom pripreme za tajnu, čak i duboko verujućem čoveku mogu doći hulne pomisli. Baš njima nečisti duhovi pokušavaju da oskrnave dušu hrišćanina, čiju veru ne mogu da pokolebaju nikakvim sumnjama. Šta da činimo ako nas zadesi takvo iskušenje? Čujmo priču sveštenomučenika Kronida, 1037. Kao poslušnik u Trojice Sergijevoj lavri, on je 1878. godine iskusio veoma tešku borbu sa hulnim pomislima. Reči hule, neverja i svetogrđa na svaku svetinju i strašno je reći čak i na svetinju nad svetinjama, to jest na Hristove tajne, potekle su iz mene kao nezadrživa bujica. Obamro sam od nesnosne tuge i nisam nigdje imao mir. Moja duševna muka bila je toliko velika da sam se za 5 dana potpuno promenio u licu. Arhimandrit Leonid je jednom obratio na mene naročitu pažnju i pitao: Konstantine, šta je s tobom? Ne mogu da te prepoznam. Odgovorio sam da se uopšte ne osjećam dobro. Dok sam išao svome duhovnom ocu da se ispovedim, pomisao mi je došaptavala: zar ćeš ispovedati duhovniku sve svoje grešne i hulne pomisli? Poslušao sam misleni savjet, ispovedajući se prećutao pomisle. Ali kad sam izlazio iz kelije duhovnika, osjetio sam tako jaku tugu da usled strašne unutrašnje pometnje nisam mogao da uzdržim svoje ridanje i plačući kao dete pao sam na divan. Duhovnik se zbunio i pitao me: Kostija, šta je s tobom? Tada sam mu ispovedio svoje duševne pomisli. Kad sam završio, duhovnik je upitao: a da li se ti naslađuješ tim pomislima? Odgovorio sam: ne naslađujem se, baćuška, nego neopisivo patim. Tada je duhovnik ponovo pročitao razrešnu molitvu i otpustio me. Posle toga u duši mi je postalo tako lako da od duhovnika nisam išao, nego letao na krilima radosti. Sve strašne pomisli su iščezle i ja grešni mogao sam spokojno da pristupim svetoj čaši. Kada vam se pred pričešće pojave hulne pomisli o svetim darovima, u borbi s tim pomislima treba da se rukovodite 3 pravilima. Pod A. Prvo, treba da odvojite nečiste pomisli od svoje savesti, jer one nisu plod vaše duše, nego seme demonske zlobe koje se s polja unosi u naš um. Pod B. Drugo, molitvom Bogu suprotstavljajte se huli, ne dajući pomislima da ovladaju vašim umom. Ni u kom slučaju ne upuštajte se u raspravljanje sa samim sobom povodom pomisli koje su se pojavile u vašoj svesti. Nečistim duhovima samo to i treba. Oni će vas sigurno pobediti u sporu jer imaju viševekovnu praksu vođenja takvih diskusija. I pod V, treće, na ispovesti potpuno otvorite svoju dušu duhovniku i recite mu hulnim pomislima koje vas uznemiravaju. Otvorena ispovest ruši sve demonske spletke. Tekst preuzet sa sajta Borba za veru.